Znači, ne, ne. Majke, ne, moj nikad u životu. Istina. Ja, brate, kakim da mi realno svaka cura tamo. Što bi mu onda to rekla? On, zato što on dođe, nešto radi, on može kremu, nešto radi. Molim! Brate. Kupatilo je veliko, brate. Znaš ti da ja mom sinu ne dam da kroči u moje kupatilo? Mom sinu. Dok se ja tuširam i pričam, on nešto drugo radi. Kako je to veliko? Ne, ne, boga mi. Ne. Meni je to. Ja imam svoje kupatilo u svojoj kući. Niko mi tu ne ulazi. Mogu sate tu da provedem. Meni moj Matija kuca svaki put. I ti isto tako sa svojom devojkom? Prete ste ograničeni kod terasa. Ne, ne. Kad budem imala partnera, ja imat ćemo svoje kupatilo isto. Ja sam jednu bivšu da prdne, da molio sam. Dobro, ja ne. A kad noću spava, pošto protein u vono, samo pufne, brate. Kako pufne, a poslije jebem mater, lože mi ceo dan, brate. Umiram u smesu. Jer, brate, protein ovo ono, i onda samo izgleda. Bože, sačuvaj. Šta si radila? Ništa, lakirala nokte, htjela sam da dođem da ti pitam. Izvoli, bebo. Hoćeš li ubrzo da jedem, ja sam gladna, dobro mi nije. Okej, okay. Šta želiš? Šta želim? Si bila u kući možda? Ne. Samo sam svratila, svratila da tamo pitam. Tamo su, jeli, Peja i Terza. E, da, vidjela sam. A, ljubavi, ja si ne sam dobro. Mi kao nećemo, izlazimo da ne bude da ih tražim. Dosta, neću više kapirati, neću pijeti. Šta treba, sad ćete... Ne, ovo znači. A, da, stigla ručak. Dobro, onda ćeš ti, jesi gladan, hoćeš da podijelimo to? Pa ja, ajde, pravići ti nešto. Dobro, okej, onda doću ja za 10 minuta, da još jednom nalakiram nokte, mi se osuši, pa ću onda doći. Miriš od haosa. Da, da, baš, dobro. Šta se radi u kuću i ovakvi klokni, brate? Raščešlja. Ma jok, ja sam ti rekao da vežeš vrati. Gore, baš će biti seks. Ali da si imala onaj široki češalj što nemamo, to bi totalno drugačije izgledalo. Da, onaj široki što nemamo. Da. I kakve, kopčetine neke vidje. Umro sam od smeha. A vidite moju kosu. I ti treba da dobiješ, sve treba treba da dobiješ, sad sam saznala. Šta treba da dobijem? Sve treba da dobijem. Pa nije ručak sigurno. Teodora Bebicina isto. Nije ručak. Pa sve. Eto ti. Cijela kuća. Zato su nas i poslali odabrane. Ja sam to rekao. Da. Niste... Ajde, hoćete postaviti. Gle, gle, gle. Skini to, nemaš šta da gledaš, nego skidaj. Za 10 minuta? Pa dobro, da, doći ću da... Hoćete i malo... Pa nije ono... Ma nema šta, to su sad donijeli. I da se razumemo, nismo mu rekla da treba da dobijemo, nego smo rekla da ne prestajemo da jedemo. To smo rekla. Pa da, pa se ja znam. Ja znam. Čudi me da on to zna. Šta će? Ajde, lepoto, idemo da jedemo. Sve znaš, samo sa mnom ne znaš. Vada naučiš. Ja ne znam s tobom. Ne. Vidi se. Vada naučiš. Vidi se, baš se vidi. Na šta ste još da ti kažem? Punjene paprike danas. Tako da možda možemo da podelimo ovo da bi ti bio stomači top za papriku. Ekstra, vidiš kako si ti to fino iskombinova. Top, ništa, idem da ovo uzmem i dolazim, pa ćemo onda da jedem. Si krenula? Ja jesam, ajde. Ajde. A ja sam vola! E,